Izgradnja državnog data centra u Kragujevcu predstavlja infrastrukturnu prekretnicu u razvoju elektronske uprave i informaciono-komunikacionih tehnologija u Srbiji. U Kancelariji za IT i e-upravu, koja je zadužena da privrednim subjektima obezbedi uslugu smeštanja opreme po komercijalnim uslovima, kažu da je državni data centar u Kragujevcu projekat od velikog značaja za našu zemlju. Ovo je neverovatno značajan potez i događaj, rekao bih, za dalji razvoj IKT sektora u Srbiji, jer dolaskom velikih kompanija šaljemo poruku o tome koliko je Srbija dobra destinacija za velike strane investitore, koliko smo bezbedni i pouzdani, i sigurno je da će dolaskom velikih IT kompanija i sam Kragujevac postati značajan IT centar ne samo u Srbiji nego u regionu. Jovanović kaže da je potpisano nekoliko memoranduma o razumevanju sa velikim svetskim kompanijama koje su iskazale nameru da koriste kapacitete državnog data centra u Kragujevcu i da se očekuju konkretni dogovori. U našem je interesu, dodaje Jovanović, da imamo što veći broj kompanija koje zakupljuju prostor na duži vremenski period. Prihod od zakupa, kako navodi, biće uplaćen u republički budžet. Kapacitet državnog data centra u Kragujevcu takav da ima mesta za oko 1200 rekormana. Jedan deo toga ćemo koristiti za državnu upravu i javnu upravu, a ostatak je spremno da se ponudi potencijalnim komercijalnim korisnicima. U Kancelariji za IT i e-upravu navode da državni data centar u Kragujevcu ispunjava najviše standarde predviđene za ovu vrstu objekata, koji su neophodni za podršku radu telekomunikacija u centrima podataka, obezbeđivanje dostupnosti i potpuno dupliranje procesa u okviru data centra. Korisnicima se garantuje pouzdanost i bezbednost podataka.